Pozdrav svima i dobrodošli na klip na kanalu. U današnji klipu igramo Rocket League. Tako da idemo pravo u igru. Idi na centar. Jesam. Udario me ovaj. Stiže. Kurno me, ja bi ga. Aj, aj. Sorry. Šta, ajme, pa se guraju, jebaj. Možem centar. Ajde, evo ide. Ajde! To. Moja lopta. Ajde. Ja ću. Evo je. E, vratio. Vrtači se nazad, ja sam na golu, vidim. Ono, gdje je? Oči ti. Da ću. Može centar. Ako samo ovaj ne udari. Evo, go. To je to. Ja ću na op. Aj. Moja. Ajde, ja tu na gol. Omaši se mi. Idi, idi, idi. Omaši se mi. Ne veze. Ja nisam imao buste, neće bi ja stigao da je. Sorry, ali sam morao da izbijem. Ajde, centar. Ja idem nazad na gol. Ajde. Ja ću na opu. Aj. No, okej. Ja sam nazad. Ne, zajebo me.
Ja sam na gol. Aj, ja ću na gol. Ide direkt u go. A, to. Ovo nisu mogli da odbrane i doći. Ja ću opet. Okej. Ne, promašio sam. Mogao je jedan za kraj. A je, big je taj, to sve. Boga šrafovi što ispadu. Ja sam na gol. Aj. Jesi dobio asist? Da, da. Ja sam na golu. Ajde. Evo bi bio lep gol. Sam sebi dao. Nisu mogli da odbrane, to je fora, pogledaj. Gledaj ovo. Ja sam na gol. Čeka ti? Aj, aj. Ja sam, ja sam. Aj, centar. Centar. Evo ga! Sam je dao gotovo. Ja sam na lopti. Aj. Moja, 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 moja. A. Ja sam nazad na gol. Ajde, ajde, ajde! Stavimo samo se u karaju. Ajde, centar! Jesam. Čekaj, idi centar. Gdje je centar, će daj gol. Usporio sam ga malo. Isterao sam iz gola, bukvalno. To je to. Evo je! Moraš ti! A prejako sam, joj! Ja kradim, evo sam da promaknu ovo. Da baci. Evo ti. Ovaj ti da baci. Ma koliko da je bitno da ti dobio asist.
Moja lopta. Ajde. O, kako se ne promaču. Aj, oj! Teraj, pa gde ćeš naš gol nazad? Evo ga gol! A pogledaj kako sam profi odigrao. Ja sam na golu. Ajde. I centar, bre. Sam se... A, tu stiljao ga je, mislim on. A, pogledaj profi. A, muđe. Ja sam muđe profi. Ako ne može da se ostavi. Ne mogu, ajde, cepi ti. Ja još gore ne mogu. Čekaj. Igramo 2 na 1, da znaš. Ide ga, napadneš i ujo. Ne, skinuo mi je ovo. Da sam mu uradio. Može centar, ali? Evo ga go. Joj je! Dao si u rikret izgleda mi. Ma ne bre, popela se lopta na mene. Moja lopta. Ajde. Zaleti se loptu me. Evo ga. Centar. A bre. Skinuo mi čovjek opet. A ne ti meni se skinuo. Beši bre čoveče. Nije se da ga da. Ajde, teraj da ove, teraj je. Ajoj. A nema veze. Ja ću. Didi. Moja op. Ajde. Ajde, ajde. Bam. Da, evo sve sam, a? Da, ja sam... Ajde, ajde.
odustao čovjek od života, ne od igri. Moje opa. Evo ti, ajde. Stisnuo sam četvorku umjesto trojke, bad. Može sredina. Nisam da bi stignem. Idi sredina. Ajde. Igrao me a samo dobro, tako. A dobro, jedničak, dade nam gol. A ja bih ga 2-1 igrao. Moje opta. Zaleti tu optu. Evo je centar. Loša matematika. Opet centar, a? Evo je. Ja sam na gol. Na golu sam možda izgleda. Evo, na golu. Pino, pino. Ja ću ovo. Ajde. Ne mogu, nisam imao boosta. Ovo ih je fino ustrao. Idi ja ću na opet.
Okej. Ajde. You know what? Center, sunny. Sonhos caminhonam. Nessa da garrafa. Skočila me opta. Ja ću. Ne možete ga pomeriti.